Ne postoji, dakle, ni jedan od ovih minerala u bilo kojoj od ovih država, objasnit ću vam za svaku državu, u formi jadarita. Dakle, koji se tako eksploatiše kao što će se eksploatisati jadarit. Jadarit ima svoju novu tehnologiju, posebnu tehnologiju. 4 godine se radilo na pilot postrojenju nove tehnologije, zato što je jedinstven mineral, samim tim jedinstvena tehnologija. Znači, sve ovo drugo, da li je Čile, da li je Argentina, da li je Portugal, da li je Finska, da li je Češka i tako dalje, jeste litijum u potpuno drugačiji koncentrisan. Da li on je s podumenima, da li je u tvrdim stenama i tako dalje, samim tim eksploatacije su drugačije. Ali mnogo gore eksploatacije i upravo te teške eksploatacije po životnu sredinu su tim državama. Dakle, da krenemo ko će prvi da ima pre nas sasvim sigurno eksploataciju litijuma. Dve zemlje će imati. Jedna od njih jeste Austrija, a druga jeste Nemačka. Nemačka ima na dva mesta, kad pričamo već o Nemačkoj, od njih da krenemo. Nemačka ima na dva mesta litijum. Jedan je iz tih geotermalnih izvora kod Gornje Rajne, a drugi je u Saksoniji, dakle, gde ima iz tvrde stene, gde je tek negde sa licencama se došlo u ovom trenutku, gde mislim da već rade studiju izvodljivosti. Dakle, oni su negde recimo na 30% od tog puta da se dođe do eksploatacije. Što se tiče geotermalnih izvora, dakle, u Gornjoj Rajni, procena je da 2026. godine ćemo mi vidjeti prvi kilogram litijuma iz toga. Oni već grade, koliko ja znam, svoje postrojenje praktično za preradu te vode iz geotermalnih izvora i dobijanje litijuma. Druga zemlja jeste Austrija. 2026. godine takođe potvrđeno, znači provereno, dakle, mi ćemo imati opet prvi kilogram litijuma. I to gde grade u Austriji? Dakle, grade u Alpima, grade u Koruškoj. Koruška ima nekoliko nacionalnih ekocentara, to je neverovatan deo praktično Alpi. I to rade prave podzemni rudnik, odakle će se dobijati litijum. Imaju recimo 8000 kilometara reka, o tome sam pričala, potpuno zaštićena područja imaju. Tu se gradi već podzemni rudnik, imaju apsolutno sve dozvole, dakle, država praktično garantuje tu investiciju i 2026. godine tu će biti litijum. Znači, mi imamo već dve države gde znamo da će to sigurno da se desi. Pre nas. Pre nas. Jer mi, da vam kažem, i sada se donese... Mi tek kopamo za 2 godine, je li tako? Pa nemoguće. Mnogo dokumentacije, zatim izgradnja podzemnog rudnika, izgradnja prerade, dela za otpad, čvrsti otpad, to... Ne dve, to je malo više od 2 godine, bez obzira što se sada pominje, ta priča neće biti kao kopanje 2 godine. Ali Vučić je rekao 2 do 4, dakle, ajde, u 4 godine se kreće u 4. Projektu. Da. Realnije reći. Onda imamo dalje. Imamo Finsku, o tome sam puno pričala, zato što je to za mene bilo, ja to nisam znala, to je zanimljivo, zato što je Finska treća u svetu po zaštiti životne sredine, prva u svetu po održivom razvoju. Finska pravi površinski kop. 5 kilometara od grada u kojem će iz podumena, znači što je najprljaviji oblik eksploatacije litijuma, dobijeti litijum. Oni su već sada na početku da dobiju dozvole za izgradnju toga, dakle, prva faza je površinski kop, nakon toga je podzemni kop sa sve preradom. Znači, jedna Finska. Dakle, moguće je zaštitu životne sredine pomiriti sa onim što je prljava, kada govorimo o spodumenima, to jeste prljava tehnologija. Kad pominjete Portugal, koliko znam, to su isto spodumeni, znači kao i u Južnoj Americi, i pitanje onih koji vode određene stvari jeste pitanje koje dovodi do toga da li ima korupcije, kriminala i tako dalje. Znači, zakoni su ti koji određuju da li je nešto dobro ili nije, odnosno kontrola kroz te zakone, kroz inspekcije može nam dati informaciju da li se nešto radi dobro ili ne. Tako da, dalje, vrši se istraživanje u Velikoj Britaniji. Velika Britanija je stala iza dve kompanije koje rade istraživanje i ja mislim da oni već imaju nekoliko dozvola, ali su oni takođe kao i Nemačka dole u Saksoniji negde na 30% svog posla. Znači, nije to baš da to se nigde ne radi, jadni mi ćemo da budemo ta rupa u Evropi, koja će biti uništena da bi neko, ne znam, dobio litijum. Znači, ovo kod nas nije pitanje eksperimenta, nego jednostavno prednost naša je litijum u ovoj formi. Mi ga imamo u ovoj rudi koja zahteva neku drugu vrstu prerade, koja,
kažete je bezbednija od ovoga što će se desiti u Finskoj i delimično u Austriji? Nema nikakve veze sa tom vrstom prerade, zato što je ovo potpuno nova tehnologija, jer ovdje imamo bor i imamo litijum zajedno i tehnologija je nova kao što je novi mineral. Tehnologija je između ostalog verifikovana 2020. već godine u Americi, a mislim 21. ili 22. možda ću pogrešiti u Evropskoj uniji. Znači, ako je jedna tehnologija urađena, ako su neki istraživači, naučnici napravili novu tehnologiju, pri tome je ona potpuno javna, mislim da je ona čak i nekim našim fakultetima poslata i data da bi to videli. Dakle, to je nova tehnologija kako će se eksploatisati jadarit, jer je on potpuno drugačiji i potpuno nov.